Dobroveče, dobrodošli na ovu emisiju Pričamo sa. Naši večerašnji gosti su tu povodom premijere filma Kude baš u Lapovo, koja će se držati 5. augusta. Naši večerašnji gosti su Života Denić i Raša Calić. Dobroveče, dobro nam došli. Kako ste? Hvala na pozivu. Odlično. Evo, super. Predstavit ćemo vas kao glumce materije, ako ste vi zapravo mnogo više od toga. Raša, student prava i pesnik, vi ste vajar, skulptor. Da. Kako ste se našli uopšte u filmskoj ekipi? Ajde, žena, kaže. Pa, ajde, dobro, ja malo kao stari. Pa, našli smo se, eto, spontano, jednostavno, mi volimo te stvari, čisto, to je jedan deo umetnosti i sastavni deo našeg života, posebno ja 50 godina sam u tim vodama, jer imam prilično godina, mislim, umetnosti, ali eto, kada je Dejan formirao studiju Deo Lapovo, znači, onda sam se ja priključio njemu, napravili dobru saradnju, napravili eto par filmova i eto da kažem, to volim i podržao sam čoveka u tome, posebno zato što je to bilo nešto prvo što je on uradio u Lapovo, jer u okolini ja, sad da ne kažem, Kragovac je 30 km od nas, ali u okolini nema mesto da ima studio kao što mi imamo u Lapovo. Rašo, kako si ti našao tamo kao Batočinac? Pa, opet je to nekako iz Batočine poteklo, imali smo neki program ovde u Domu kulture, baš je bio decembar 2018, tako da mislim da je tad bilo, da, i Dejan je došao sa Životom, baš su imali neki skeč, Dejan je bio doktor, Života pacijent i ja... Pa to čak i snimali, u smislu gdje smo u prostorijama kod autobuske stanice, da to je dobro. Jeste, lep er, zaista, i ja sam imao skeč Bosanac u Kanadi i onda smo tako posle toga stupili u saradnju i od tada evo već koliko 4 godine smo radili, imamo iza sebe 5 filmova i tako i brojne predstave, skečeve, tako da je stvarno to predivno druženje. A koliko se menjao vaš odnos prema filmu kroz tih 5 filmova? Pa dosta, svaki film je imao neku, da kažem, drugačiju priču, drugačiju epohu, bilo je zahtevno zaista ući u te nove likove, jer Dejan je zaista maštovi čovek i Života, što kažu, doda, začini sve to i tako da ta ekipa stvori to neko jezgro, i onda na taj način stvorimo nešto novo, recimo prvi film je bio Turska vladavina, pa je posle bilo sadašnja doba, pa onda Drugi svetski rat, pa opet nekako 80. godine i evo je poslednji film 80. godine, tako da sve je tu zahtevno dosta. Koliko je vama drugačije da glumite kad ste ipak bili živi svedok tih vremena, recimo filmom već 80. Raša koji je bio rođen, ne sjeća ih se, mislim... Da, ja sam 97. Dobro, ja sam rođen, bio i živeo u tom periodu i mislim ta nostalgija, što je Dejan to osmislio, mislim da je dobra zbog toga što dočarava jedno vreme kroz komediju. Znači, po meni je to sa svim dobro, jer ima ljudi koji su još kao ja, mislim, ljudi koji doživljavaju to vreme, taj period, sve su to videli uživo i on tu je samo čovek ušao u suštinu te priče da bi pokazao i tim ljudima da se podsete, a mlađi ljudi da vide kako se živjelo u tim vremenima kroz, eto, ajde kažem, te komične scene, ali je to i jedan prikaz tog jednog vremena i da kažem jedne vladavine u smislu jer se sve menja, što malo pre Raša kaže, i to je po meni sasvim super što je on uradio, jer će dostane, tako reći, za buduće pokolenja da jedan period koji je posle 30 godina, 40, on vratio na platno filmsko. Da li hoćete time da kažete da se komične situacije su, iako su u prvom planu, zapravo paravan za pravu priču koja se priča, one privuku pažnju, ali ipak suština u približavanju vremenske epohe koja je imala važno mesto u srcima ljudi koji su nadživali? Pa vidite, u pravu ste, svaki film, svaka priča ili uopšte i pesma, ako hoće da se pokaže neko vreme, reditelj, kao što je Dejan Ivanović, recimo, on je to pokazao kroz komiku, ali je to i deo stvarnosti, da ne bi bio film
dokumentarni. Jer dokumentarni film je nešto drugo, mi se bavimo, eto, amaterski film, da kažemo, i onda mislim da je stvarno osmislio ovo, bar ovaj zadnji film bi osmislio na jedan vrlo lep način, lak za gledanje, naravno to će ti pokaže publika kada bude posle premijere ovaj, sada u avgustu, a kažem da ipak ima ovo što ste malo rekli, ima tu istine, ima tu malo dodato nešto, ali je suština radnja toga doba. Da, ali vi tumačite jednu od glavnih uloga i pomalo ste negativac. Kako se osjećate tim povodom? Pa dobro, to možda se tumači negativac u smislu što kao ja nisam bio dobar direktor, ja glumim toga direktora, ali naravno u tom i jeste draž. Jer u tom vremenu su direktori imali ključnu ulogu svim tim preduzećima, kao što znamo. E sada, direktor... Mi govorimo o čuvenom Lapovskom kombinatu, šta? Molim? O čuvenom Lapovskom kombinatu. Kombinatu, da. I on je čovjek stvarno pokušavao svim snagama da održi preduzeće i ovo, međutim, vremena se menjaju, ljudi se menjaju, imaju razne saradnike, ajde sada da kažem u tom momentu možda i sekretarice i ovo i ono, i onda su novci negde odlazili na drugu stranu i jednog momenta direkt... Para nema. Para nema. Para nema, baš tako. I onda jednog momenta radnici su primetili, a zna se kad radite za nešto, a niste plaćeni, vi morate da živite, da normalno funkcionišete sa tim zarađenim novce. Kad nema, onda vi se bunite, naravno, ko je krivac, direktor. Glavni odgovor. Glavni odgovor. Rašo, tvoja uloga? Pa moja uloga je uloga finansijskog direktora Babića. On je, da kažem, veran prijatelj svom generalnom direktoru. Međutim, kada je video da je krenuo, što kažu, nizbrdo sve, onda je on bio zbunjen do neka je, kaže, gde će ove pare, kuda idu ovi novci, pa da li da se dao radnicima, da li ovamo, da li onamo, i on je na kraju kada dođe novi direktor, a to je u stvari Piroćanac. Dobro, zabune da neće otkrivati radnje. Da, do tada vidjet ćete i sami. On na neki način hoće za sebe da prigrabi to, ali ipak... Vrlo veran i odnosno. Da, da. Ali opet, kako da kažem, da postane, ostane pošten, ali opet da te pare nekako dođu do njega. Da ipak stavite sebi bradu, da. Da. Tako da, generalno, ekipa je stvarno dobra u smislu da smo baš dosta radili na tom nekom odnosu između samih likova i na taj način mislim da će publika prepoznati tu, to vreme generalno, a i tu energiju, da. A koliko je bilo prostora, koliko zapravo ima prostora za improvizaciju kad snimate sa Dejanom? Pa, neke scene, što kažu, kada su spontane, kao ono, ne ide, i odjednom spontano nešto uradimo i to ispade najbolje. A nekad jednostavno dođe kao ideja, aha, Dejanu, aha, ba mogli bismo i to da ubacimo, mada to ima neke razrede pre, naravno, ali opet desi se stvarno neki spontani moment da mi to... Pa, da li vam dopušta prostor za makar predlog? Pa, nekad da. Pokreneno. Da, nekad da, nekad ne. Ali uglavnom to što je zamislio nama dobro dođe, tako da ne znam, baš smo imali za ovom filmu poslednjem, nismo toliko, ali recimo za film ovamo kad smo snimali Bela vila, tu smo imali nekih momenata, tako da bilo je lepo zaista, saradnja sa Dejanom je dobro. A da li vam je više zabavno ili više zahtevno? Pa, meni je zabavno. Pa, pretežno, pošto to radimo dobro, mislim, s ljubavlju, nama je to, što se kaže ovako, neka inspiracija, odnosno jednostavno radimo to s ljubavlju, znači nije zahtevno nešto, meni bar, sad... Nije zahtevno neprijetan način, jer tako, potpuno se potrudite li za nešto što mi je važno? Pa, u tom fazonu, ali gledajući uopšte celokupno kada gledamo šta treba da uradimo, mislim ono što mi svako od nas treba da uradi, bar ja s moje strane, meni nije to toliko zahtevno. Znači više uživati? Pa baš tako, može mi se reći.
jer prenosimo nešto, eto, na, dobro da ne kažem, na toj filmskoj traci, prenosimo nešto što će da ostane za vijek i vijekova, za te neke buduće generacije. E sad, koliko smo mi to mogli pojedinačno da odradimo po scenariju Dejanovom, svako se od nas stvarno trudi, a druga stvar, celina, kažem, opet se vidi na kraju filma kad se završi, kad bude premijera, i stvarno bit će tu verovatno i svakakvih komentara, ali ja s moje strane gledajući, znači i sebe i sve, smatram da mi to stvarno odradimo da, mi ga, na profesionalan način. Kao neku igru, barem ja gledam kao igru, jer to je uopšte gluma je igra, naravno. Međutim, kad je neki dramski ovaj prikaz, to jest kada mora neka emotivna scena, evo baš podsjetit ću, imali smo jednu scenu u filmu Bela vila, kada ja treba da spasem devojku koja je nema, prelepa ta glavna glumica, koja hoće da izvrši samoubistvo zato što je nema, zato što nema mogućnosti da je priča, da ima interakciju i misli da je odbačena, da niko neće sa njom da je voli, što kaže. Da ste prihvatili. Da, i ja sam onda spasao nju, bukvalno, to je moja drugarica Lidija, ja sam joj skidao, bukvalno omču sa vrata, to smo snimali na Slatini, i ta scena je baš emotivna bila, eto ta neka dramska scena, gde je zahtevala tu emociju, a ove komične scene isto su jako, tu je ta igra, tu smo baš u poslednjem filmu, gde mi je Dejan lupio bukvalno glavom gurno je vrata, pošto sam ja ovako govirio u sekretaricu, pa sam ja dobio po čelenici, tako da eto, to je jedna scena gde je ta igra. Dobro, to što nešto igra ne znači da nema spilno. Pa da, da. Samo da je lako i veselo. Jeste, da, da. Ali opet imamo tu slobodu. Da, o kojoj smo malo pre pričali. Da. I šta vama bude najbliskije, osjećajući na to vreme 80-ih? Pošto ste rekli, pa svi direktori su bili takvi. A pored vas je jedan financijski direktor koji nije odgovoran gde su novci, nego je odgovoran generalni direktor, i to je inspirisano pravim Štajkom Radnika, jer tako. Mislim, to se zaista desilo, iako su samo inspiracija stvarna, svi ostali likovi i situacije su izmišljene, jer svaka sličnost je slučajna. Pa šta je vama tu najbliže i kako gledati današnje perspektive na to vreme? Da li vam delo da je bilo bezbrižnije? Tada, u tom vremenu. Pa da, bilo je 100% bilo bezbrižnije vreme, pričajući iz ugla, ja sam iz radničke porodice, znači radnik sam, znači u firmi sam radio i sad sam to video, što se kaže, svojim očima, bar u svojoj firmi, šta kako. A televizija, naravno, bila je u to vreme i televizija, gledali smo televizije, ali se znalo šta se gleda na televizijama, recimo, dobro, svaki uređivač, mislim, televizije, urednik, on osmišlja šta će i kako će. Ali u tom vremenu bila je jedna televizija, bili su tri kanala, znači, jedan... Da, treći kanal je bio kasnije. U tom vremenu. I znači, mi šta smo mogli da, ako smo želeli nešto da saznamo, znači, mi smo saznavali iz toga dnevnika, koji je bio uvek u 8 sati, kao verovatno i sada, ali znači, širi pojam šta se događalo u našoj zemlji, čak i u inostranstvu, to je bilo verovatno cenzurisano, da bi se prikazalo samo da se ljudi ne zamaraju. Nekada je to bilo možda mnogo loše, mislim da je čak bilo i bolje, jer sada sa tim podacima, kad gledam iz ove perspektive i ovog vremena, recimo, mi smo bombardovani svakog momenta sa televizijama, sa mobilnim telefonima, i da ne pričam šta sve, ja mislim i preko satelita nam možda direktno nešto u mozak ubace, da bismo, i onda kad vi stalno slušate nešto, upoređujemo ono vreme i sada, i mi smo tada živjeli, budem iskreno, bezbežno od svoga rada, ja sam radnič. Pa da li ste na svojoj koži osjećali da je život bio lakši? Lakši, mnogo lakši, komunikacije su bile među ljudima žive, znači nisu postojali mobilni telefoni, ovo ono, druženja, radne akcije itd. itd. u tom vremenu, i to je Dejan pokušao da pokaže kroz ovaj zadnji film, pričam sada, i mislim da ga je pogodio, što se mene tiče. E sada, samo da zaključim na ovo što ste pitali, znači ono vreme je mnogo bilo po meni, a verovatno to misle i drugi ljudi, ne mora svi da misle, ali je bilo mnogo nekako bolje, smirenije, staloženije,
I uopšte u svijetu bilo drugačija slika, ali opet moramo da priznamo nešto, da ništa ne treba večno, da se sve menja i da mi moramo da se prilagođavamo. Sižu mlađe generacije koje imaju drugi vid svoga života, drugi vid nečega i sada ja recimo sa 62 godine kad kažem recimo mom sinu 35 godina da sinko to bi trebalo ovako, on kaže ajde, sada, mislim to je bilo u tvoje vrijeme, sada više to nije tako i onda pustimo mlade da nastave jer i oni će kroz period možda kad budu u ovim godinama da kažu da je možda u njihovom vremenu bilo bolje nego u tom vremenu za 30 godina unaprijed. Da, doveli ste me priča o mladim generacijama na sledeće pitanje za Rašu kad ste rekli bombardovani smo podacima. Da. Koliko se ova činjenica nije vjerojatno vezi sa filmom da ljudi danas prave razliku između podatka i informacije. Informacija je podatak koji ima upotrebnu vrednost. Koliko od svega toga što mi vidimo i čujemo ima upotrebnu vrednost pravu za nas? Pa danas je to mnogo, da kažem, na blic, na brzinu, samo što kažu što nemaš u Google, imaš u Google, znači ta krilatica, nevjerovatno ljudi, evo i deca, znači sama dete od 3-4 godine samo gleda u telefon, znači nevjerovatno još od početka, znači nevjerovatno da ljudi su, samim tim gube empatiju, gube tu neko saosjećanje, druženje. I odnos sa živim čovekom. I odnos sa živim čovekom, nekako otuđuju se jedni od drugih i bukvalno to vreme informacije nije dobro, znači ubrzava tok života, ubrzava sve i nas pravi nekako robot, pravi nas robotima, znači nismo, gubi se ta neka da ne kažem ljudskost, da tako da mislim da je to dosta uticao, eto baš u filmu imamo one telefone što se obraća ovako pa ja se nasmio kad si ih video. Pretpostavljam tvoja generacija već kući nije imala te telefone. Pa moja jeste do duše, ali ova deca što kaže, ne znam da li je to, nisu neke te istorijske ličnosti koje su u tom filmu, recimo ne znam sad Tita, oni možda nisu čuli za pogotovo deca, ne znam, sad 2007-2008 godište, tako da dosta je to vreme današnje pojavo, ta informisanost. Znači, tehnologija je napredovala, meni je bilo vrlo smešno, recimo, pa recimo 2010, 11, 12, bila sam na nekom porodičnom okupljanju gde je postojao fiksni telefon duše sa brojevima. Da. Gde je devojčica koja je bila u višim razredima osnovne škole, čitavu život ima kontakt samo sa mobilnim telefonom. Nije uspevala da podigne, ona podigne i čuje tu i kaže, pa ovo je stalno zauzeto. Ne, pa zato treba da stisne broje, ali kao mobilni telefon, u smislu, ili podi spuštene slušalice, ona iskuca brojeve i podigne, u smislu. Da. Prosto kao rekla, toliko se stvari promijenilo i da, dostupnost informacije, kažu da informacije koje nekad čovjek dobio tokom cijelog života, današnji tineđeri dobiju za jedan dan. Jeste. Toliko podataka bude sa mnogim od njih, ne znate šta ćete. Da. Pa da li, kako je to kad snimate film, mislila sam toliko informacija? Jer vi ipak dobijete smernice i razumela sam da znate samo svoj deo teksta, da je kompletna priča delimično skrivena. Koliko je lakše ili teže raditi bez isuviše podataka? Pa to je zadatak, mislim, glumački zadatak, što kažu, glumac u određenoj situaciji. Dobro. Tako da, može da bude jako interesantno, recimo, Dejan ima taj pristup da nam kaže, ne kaže nam kraj filma, ali nam kaže, eto, to imaš to, pa se snađi. I onda opet je ta igra, da kažem, ali opet i ta neka vrsta odgovornosti, jer ne možemo da budemo toliko, jer... Pa koliko smernice pomažu, koliko odmažu? Pa pomažu dosta, recimo, bitno je, kaže, a ti si, recimo, ne znam, ulizica, znači karakter ulizici, ti moraš da stvoriš u glavi, znači da se tako ponaša, da stvoriš tu neku, taj lik, na taj način to pomaže, da, smernice pomažu, a do nas je da mi dalje radimo. Da vi to iznesete na. Da. A kako je to u 60. godinama koje su nova mladost, kako sad kažu, znači mladi ste od 15. do 60. kako je to otkrivati neke aspekte svoje ličnosti koji su možda bili skriveni ili ne, na taj način prikazani? Jer ipak nađete neku vezu sa sobom i sa ulogom? Pa verovatno, opet iz mog ugla sa ovim godinama koje imam dosta, gledajući to, ipak na neki taj način, kako da kažem,
sebe ili lik koji tumačim, sad što je isto Vorala rekao. Možda se ne bi baš složio sve sa Dejanom da ne da scenariju svima, jer verovatno se scenariju daje svim glumcima, profesionalcima, mi nismo, ali ne, kako ko? Da, kako ko. A htio sam da kažem da ipak nam on kaže neku priču kao što je Raša rekao. Znači i sad ja, naravno, u svojim godinama pokušavam, ono što su pitali, da iznesem taj lik na svoj način, ali u suštini, opet kažem, postoji nešto u čoveku koji želi se bavi glumom, pa makar i amaterski ili bilo kako postoji, znači da bi to radio, jer da to ne postoji kod mene, da ja ne volim recimo da budem, ajde da kažem, tu u tom filmu ili neko da me pozove, verovatno ne bih mogao ni taj lik da odigram na svoj način, a možda ne bi ni bio tu. I zato kažem, u ovim godinama sam i kroz celu svoju mladost imao neku tu svoju kreativnost kroz razne aspekte, pa mi je sad ovo Dejan dao još jednu priliku da i u ovim godinama recimo tu svoju kreativnost izrazim kroz taj lik koji tumačim, jer su razni likovi. Glumio sam od Spahije srednji veh do sada nekog direktora 80-ih godina, znači to je velika razlika, to je 500 godina i više razlika da bi... Koji lik je bio simpatičniji? A nemam ja 500 godina. Šalim se. Živio je i dalje mlad. A koji lik vam je simpatičniji? Spah ili direktor? Koji vam je bliži? Pa, ako bih uzeo stvarno ovako, kad bih izvagao. A što se tiče humora i vremena u kom je ovaj film zadnji, radnja filma se odvija, onda mi je ovaj Diša, koga igram. A ako bi uopšte uzeo svi ovi filmovi koji sam radio, mislim da mi je Spahija u tom filmu prilično dobro legao, jer imam ja malo tu možda i genetiku sa tim Turcima i td. Jer to ja samo znam, znači nema to nigde napisano. I onda mi je ta epoha i to vreme me uvek vraćalo, ili kad napišem neku pesmu, što malo pišem i pesmici ili nešto, uvek me vraća u to vreme, jako je to taj srednji vek i to bil, mislim, oni ga zovu mračni vek i ovo, ali mislim da u to vreme je čovjek, kako da kažem, se mnogo bolje osjećao, u smislu uopšte i priroda, znači ništa nije bilo kao što je sada da si ti predodređen za nešto, znači mora da ustaneš u pet ili nešto, tamo si morao da čuvaš ovce, mogu se spavati ceo dan, mogu se čuvaš ovce ceo dan, mislim da pojednostavi. I mislim da mi je ta uloga Spahije ostalo sećanje i da mi je najbolje za sada, sad ako budemo dalje radili. Žele uvek igra visoke funkcionere. Ali koji na kraj uvek završe tragično. Da. Visoko funkcionere i tragični lik, da. U redu. Ali meni je drago svaka uloga. Stvarno, ja ne, samo da skratim, ne bih volio da glumim nekog sadašnjeg lika u smislu nemoj sine ovo, udarit ćeš glavu banderu itd. Ja volim te neke likovi, jako su, to je bila funkcija u srednjovekovnoj Srbiji, ali je tu imalo neke skromnosti, neke svoje, i stvarno kad bi mi se ponudila neka uloga koju ne bi mogao da prihvatim ja uopšte, lično, mislim duhovno ili ono, ja ne bi prihvatio tu ulogu. Znači ne bi prihvatio svaku ulogu. Naravno. A za film Bela Vila, to je jedan inkluzivni film, ar tako, koji se baš radi o tome, glavna glumica je gluvo nema i osjeća se izopšteno i u filmu se, da, kroz radnju filmu otkriva da to baš i nije tako. A koliko mislite da je povezivanje važno u sadašnjem svetu? Koliko mislite da je teško ili lako napraviti jedno inkluzivno društvo, pošto smo mi svi različiti po raznim parametrima? I da li svako od nas može da neki svoj doprinos tome? Pa, što se tiče samog filma, mi smo tu gledali da tu neku ljubav, znači ta devojka se kasnije udala za Miluna, bez obzira na sve prepreke, tako da mislim da je suština da i u današnjem dobu mi tu ljubav gajimo i dalje, što kaže jedna jevrejska izreka mnogo lepa, voli me malo ali dugo. I ljudi su danas ipak, mislim da je dosta egoistično doba, svi mogu sve,
ja imam svoje pravo, ja imam sve, da sve ne reklamiram neke ovaj, muzičarke, to jest umetnice, ali ovaj, na taj način mislim da treba da budemo što više tolerantni jedni prema drugima. Jer, da, ne pričamo samo o hendikepu, u principu, da, svi smo različiti. Jest, da, da. Da, baš ta različitost. Baš što je lepota. Pa da, da, to je lepota. I na taj način mi se povezujemo, što kaže. Da. Ta tolerancija i u braku i u poslovnim odnosima, da, to je nevjerojatno. I u saobraćaju sve. Pogotovo u saobraćaju. Pogotovo u saobraćaju, dobro. Poštovati razliku ljudi, to je za mene stvarno jedna suština zdravog razmišljanja. Jer ako bi svi mislili isto, ako bi svi bili isti, ili ako vi morate da uradite što ja vama kažem da uradite, jer sam ja to uradio, pa je dobro, nije dobro. Vi morate, znači, sami da donosite svoju odluku, a ja da ispoštujem vaše mišljenje, vi moju odluku, ovu svoju, i onda tu kad napravimo tu celinu, taj srž ili temelj, onda iz toga proizilaze mnoga lepa dela, stvaralačka, umetnička ili bilo koja, po pitanju svakog pojedinca ili svake nacije, što se kaže države. To je moje razmišljenje. Iako poštujemo različitost i poštujemo različitost direktora u poslednjem filmu, koji je baš lapovo, koji tako želi da bude pravičan, dok je došlo godinu novac kod njega, kako mi prihvatamo te različitosti u filmu, ne u stvarnosti, u filmu? Malo smo pričali o druženju, u smislu druženja se bavi, znate, hendikepom i mentalnim zdravljem, ali šta onda kad su nam različitosti, pa teško pomirljive, onda dođemo u komediju situacija, da, kao u filmu. Da. Pa baš tako, znači onda tu se stvori se komična situacija, ali iz te komične situacije, iz te različitosti, ja kao direktor te firme, koji sam tako razmišljao na svoj način i koji sam, eto, možda i nesvesno po scenariju Dejanu, koju mi je napisao tu ulogu, možda sam nesvesno tu uradio za firmu ili taj čovek što prikazujem u to vreme i tu firmu, a možda nisam razmišljao kako treba, ali zato, evo, sticam okolnosti i nalazi čovek koji uopšte nije direktor, koji se u momentu tu slučajno zatekao i on naravno deli, kaže, da, deli pare ovom. Tim ja opet kao direktor u tom filmu pokušavam i te zadnje novce koje su ostali, mislim od moje neke rezerve gde sam ja slanjao, da ih uzmem, ali sada da ne otkrivam sve, to ćete vidjeti u filmu, i tu postoji jedna caka da me opomene da ljudi predvideli već da ću ja možda to da uradim, pa su mi namestili neku caku, vidjet ćete to u filmu. Pa radimo se premijeri, hvala vam puno na vremenu. Hvala. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnju, ostanite s Pravom Hit Plus televiziji, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Pričamo sa. Doviđenja.